Mislim, ja nisam trepala, ništa me je dodala prije. Mi to vraćamo opet. Da, ovo su sve stvari. Dragi Dinamovci, pozdravljam vas ispred Kraše, moje ime je Kaliterna. Uzbuđen sam. I evo, sretan što vas možemo svi skupo pozdraviti. Danas ćemo vidjeti jedan dio proizvodnje kod nas tu. Neke druge plane. Kako stanje s ozljedom, to sad sve okej? Je, sve okej, već treniramo par dana. Došao sam s ekipom, tako da sve super.